Danas pričamo o editovanju fotografija i proći ćemo kroz program koji ja lično, a i većina fotografa najčešće koristi, a to je Lightroom, Photoshop Lightroom. Nema jednostavnije od toga i sa njim otprilike možda završite pa 99% stvari. Proći ćemo kroz program kako se koristi, koje su sve njegove funkcije koje on pruža, jer najbitnija stvar kod editovanja fotografija je da znate koji slider, odnosno šta radite u tom procesu. Ja sam danas spremio dve fotografije kroz koje će nam služiti kao primer. Davno sam slikao ovaj auto, u pitanju je BMW E30 koji ima 1000 konja. Slike toga auta, kompletan set sam radio sa mojim kolegom Voćkom i set tih slika se nalazi na sajtu bu3.net, tako da možda ovaj da pogledate i da vidite o čemu se tačno radi. Zašto sam izabrao ovaj auto? Zato što je crvene boje i to je ono što ga čini, da kažem, komplikovanim za editovanje. Mnogo je lakše editovati, pogoditi boje i ostale stvari kada je auto crn, bel ili siv. Znači, krenut ćemo od odskoka gore. Ovde gore skroz imamo histogram, to nam otprilike govori da li nam je dobro eksponirana slika. Ovde vidimo samo da je, znači, u faru, što je normalno s obzirom da su upaljena svetla, da samo tu slika gori, tako da je inicijalna ekspozicija dobra. Što se tiče senki, senke su nam idealne, ništa nije otišlo previše tamno, tako da ova fotografija je idealno eksponirana iz samog aparata. Ovde vidimo, znači, koje su nam bilo podešavanja kad smo slikali, ISO je bio 200, slikali smo sa fiksnom 35-icom na Blendy 7.1, shutter speed, odnosno brzina okidanja, 1:20. To su nam bila podešavanja kad smo ovu fotografiju napravili. Idemo ovako. Ovo je crop tool, zato što imamo ovde auto u pozadini koji nam smeta i fotografija je možda, jeste ravna, ali ja bih je lično malo, da kažem, zakosio ovako i cropovao bi da taj automobil izađe iz kadra. E, to je to. Kada uđemo u taj crop tool, ovde možemo da izaberemo koji ćemo format 1:1 ako ćete za Instagram ili slično. Neću o tome dužiti, ali ono što je dosta korisno je ovaj angle ovde, ovaj lenjer. Njega možemo da selektujemo i da izaberemo, ovde sad se ne vidi horizont, tako da nije bitno, ali na primjer da je horizont ovako, možemo da povučemo ovaj slider po horizontu i on će automatski da ispravi fotografiju. Ajde, ostavit ćemo je ovako, nek stoji. I to je to. Sljedeća stavka ovde stoji je, znači, spot removal, odnosno ako treba nešto da uklonite sa fotografije i ovde nemam šta bih mogao da uklonim. Ovaj alat u Lightroomu ne radi baš najpreciznije, tako da ako hoćete nešto kompleksnije da uklonite poput bandere i slično, savjetujem da uđete u Photoshop, međutim, sad nemam kako da vam pokažem, ali nije ni bitno, pokazat ću vam na drugoj fotografiji. Ovo je za crvene oči, to vam ne treba. Četvrta stvar je vinjeta. Imamo, znači, dva tipa vinjete. Ovako, koju možemo da povučemo s jednog na drugi kraj. I šta on radi? Tu nam se otvaraju opcije gde možemo da posvetlimo ili potamnimo sliku kako bi dobili neki efekat koji želimo. Naravno, sve ovo možemo da učinimo na toj vinjeti. Ovo je kružna vinjeta. Isto kao i ova od malopre, s tim što je u krugu. Možemo isto da postavimo oko kruga ili u krugu. Sve zavisi šta želimo da postignemo. Izbrisat ćemo je. I poslednja stavka je ova brush, odnosno četkica, s kojom možemo da selektujemo šta želimo da posvetlimo, na primjer prednji kraj. Kao što vidimo, ovde smo omašili, dovoljno da stisnete slovo O. Pojavit će vam se ovako crveno šta ste selektovali, na Alt dobijate četkicu da brišete i samo obrišete višak. Stisnete ovo ponovo i ja, na primjer, posvetlio sam prednji kraj, to izgleda ovako je bilo pre, ovako izgleda sada. Nemojte da preterujete, nemojte da dobijete HDR sliku, odnosno da slika bude, da vučete slajdere
samo da bude sve jednako eksponirano, to ni na šta ne liči. E, kad smo prešli kroz taj deo, sledeća jako, jako bitna stavka je balans bele boje, odnosno white balance. Ako slikate u RAW formatu kao što ja fotkam i uvek preporučujem da se slika u RAW formatu, izbacit ćemo ovako, odnosno kakva su realna podešavanja. Znači ovde je white balance bio 5400 Kelvina, znaš ono, imate ksenone, pa kad piše kao koliko Kelvina su ksenoni, e to su ti isti Kelvini samo u Photoshopu, odnosno u Lightroomu. Možete da izaberete ovaj spot i uglavnom treba da nađete neku belu boju. Sad ovde nemam belu, evo na primjer saobraćena traka je bele boje i na nju kliknete i on će automatski da promeni ovde parametre i da uradi balans bele boje po tome. Dole je tint, znači to je u stvari balans između zelene i ljubičaste. Da bi ovo pogodili baš onako da bude kako treba, potrebno je da imate dobar ekran na kome radite. I jedan od savjeta koje ja uvek govorim ljudima kad me pitaju kako pogodim boje, edituj na kompjuteru, prebaci sliku na telefon, pošalji drugaru, prebaci na tablet, pogledaj fotografiju na više uređaja i po tome odredi da li si ubo boje ili ne. U svakom slučaju, ovde nema previše šta da se radi. Pustili smo da program uradi svoje, po meni ovo izgleda sasvim pristojno. Znači sve ovo spada pod basic deo u Lightroomu. Imamo ekspoziciju, kontrast, highlighte, shadows, whites, blacks, clarity, vibrant saturation, ajdemo redom. Exposure to je ekspozicija. Možemo da je posvetlimo, potamnimo. Imamo kontrast. Ne moram da objašnjam. Uglavnom, sve ove opcije imate već sad na Instagramu, znači Instagram aplikacija ima sve ovo, tako da trebalo bi da vam je svima jasno šta koja od ovih funkcija radi. Highlights, odnosno svetli delovi na slici, senke, tamni delovi na slici, whites, isto znači svetli, samo malo drugačije od highlightsa, blacks, slična priča, jasno vam je. Clarity, to je ono što dosta, da kažem, ljudi koji su početnici u editovanju fotografije, taj clarity im iz nekog razloga, pa i meni kad sam učio, odvlači mnogo pažnje i jednostavno misliš da je dobro da povučeš clarity, da to izgleda ovako, ali zapravo ni na šta ne liči i ne treba time. Ja ako vučem clarity, vučem ga do 10-15 max i to je to uopšte. Vibrance, to je koliko će da budu naglašene hladnije boje. Saturacija, koliko će budu naglašenije ove toplije boje. Znači, hladnije su plava, toplije su crvena, ok. Idemo do sledećeg, to je tone curve. Slična stvar kao u ovim basic podešavanjima, s tim što je malo, da kažem, tačnija. Možeš bolje da prilagodiš svoj edit fotografiji. Otprilike vam, evo ja vučem sada i vama je otprilike jasno šta se dešava. Ova fotografija ako bi ovako ostavio izgubila sav kontrast. Znači ako hoću više kontrasta mogu da povučem ovo na dole i da vratim svetlije delove. Ovo je previše kontrasta. Ako vam to nije jasno previše, možete kliknuti ovde i izbaci vam isto. Znači highlights, lights, darks, shadows. I kako vučemo, tako se otvara ili zatvara slika. To možemo da radimo, da izaberemo i ovde crvenu, zelenu ili plavu boju, pa da isto radimo samo sa tim bojama. Znači, vučemo samo, evo kako ide slika na crveno, pa vratimo i dobijate neki izgled koji je podseća na neke stare fotografije. Što opet možda bude veoma interesantno. Sve zavisi koja je vaša vizija u editu. Slična priča je sa zelenom, ide na zeleno i plavo, ide na plavo. Prelazimo detaljno kroz sve kako bi shvatili o čemu pričam, jer baš dosta ljudi u posljednje vrijeme priča i pita za snimke o editu, tako da želimo da postavimo ovaj klip malo detaljnije tome. Dolazimo do HSL-a, odnosno boja, i tu imamo hue, saturaciju i luminance. Hue, znači sa hue možemo da promenimo boju otprilike, pošto ovdje imamo crvenu, auto je crven. Vidite kako ovdje vuče na narandžasto, a ovdje vuče na ljubičasto.
da imamo više plave, kako vuče na neku tirkiznu i kako ide na ljubičastu. Znači, to radi Hue. Menja, da kažem, nijansu boje. Ne možeš sad ti je promeniš ovde crvenu u plavu, ali razumete o čemu pričam. Saturacija, koliko je ta boja naglašena. Evo, kao što vidite, imamo crvenu, nemamo crvenu, imamo crvenu, nemamo crvenu. I luminance je, da kažem, pa možemo da je bukvalno malo, da je posvetlimo koliko će ona da bude izražena. U suštini ovo sve služi da se pogodi idealna nijansa automobila, odnosno boja automobila. Zato što mi editujemo automobile. Dolazimo do oštrine. Oštrina, tu ne treba previše da vam objašnjavam. Ono što spada pod detail je ovaj noise reduction. Noise reduction, odnosno šum na fotografiji. Sad ću vam pokazati gde se ovde nalazi šum. Evo, na primjer, u ovoj crnoj. Posvetlit ćemo fotografiju da bi on bio izraženiji. Evo ga šum, vidite ove tačkice kao male, kao mala zrna. To se zove šum na fotografiji. I mi uz pomoću ovog alata možemo njega da ublažimo. Naprimer, stavimo ga na ovde 30, detail povećamo i sad ću vam pokazati pre i posle. Znači, ovde ima šuma, ovde manje. Vidite razliku. Zanemarljiva je, ali osetna. Naravno, sad smo previše otvorili fotografiju i onda je šum baš naglašen, ali to je sasvim dovoljno. Ovaj alat u Photoshopu, Lightroomu, baš dosta može da pomogne ako slikate nešto na velikom ISU i ono, borite se da li je fotografija dovoljno oštra ili nije, da li je izgubila ovaj alat, može malo da poboljša izgled finalnog proizvoda, ali ono što je veoma bitno je da se ne bojite šuma na fotografiji, jer bolje da imate bilo kakvu fotografiju, pa makar i sa šumom, nego da nemate. Tako da ISO slobodno podižite, uhvatite moment, posle ćete da odlučite da li ćete da iskoristite fotografiju ili ne. Puštamo se dole i dolazimo do lens correctiona. Svaki objektiv pravi neku drugačiju distorziju, drugačiji efekt daje. I ima vinjetu. Ako slikate sa objektivima koji imaju malu blendu, odnosno veliku blendu, veliki otvor blende kao što je na ovom 1.8, on će da stvori vinjetu više nego oni na 3.5. Također, zavisi na kojoj blendi slikate. Mi smo ovde slikali na 7.1 blendi i to ne pravi veliku vinjetu na fotografiji. Ali, s obzirom da je 35-ica, malo širi. Što širi objektiv, veću distorziju pravi i ovaj alat ovde služi da to eliminiše. Znači, idemo Enable Profile Correction, on će ovde automatski da prepozna koji je objektiv u pitanju. I evo razlike. Ubio je vinjetu, vinjeta je to što vidimo po ćoškovima, to zatamnjenje. I ubio je malo distorziju, vidite kako je malo ispravljena fotografija. Ovde imamo neki, da kažem, fine tuning, odnosno ovde možemo da malo naštelujemo tu distorziju. Vidite promene. Ćemo vratiti. Vinjetu takođe. Znači možemo. A možemo da uđemo i detaljnije svega toga. Ovde da distorziju podesimo i slično. Još detaljnije o svemu tome se dešava ovde ispod u odeljku Transform. Tu možemo, vidite kako možemo sad izmanipulišemo fotografijom. Horizontalno, ovde je rotacija, aspekt, scale je zoom, zoom out. Ok, jasno vam je o čemu se radi. I tu sad imamo još opcije. E, efekti. Efekti, ovde imamo, znači, ovo ćemo preskočimo, jer ovi efekti ničemu otprilike ne služe. Dolazimo do graina, on je bitan. Grain je zapravo onaj šum. Znači, šum o kome smo malo prepričali da želimo da ga eliminišemo sa noise reductionom, ovde možemo da ga, da kažem, implementiramo. Stavimo šum, size da bude veći i ja, pogledajte kako to izgleda sad. Ako to je opet, znači, opcija koju vam Lightroom nudi. Ako želite da napravite da slika deluje staro, da deluje kao da je fotkano 80-ih ili ranije, nije ni bitno,
ubacite ovaj šum i dobijete neki efekat. Mnogo Instagram filtera koristi ovaj šum. I dolazimo do kraja, evo nas ovde, kamera calibration, tu možemo da izaberemo kolorni profil. Ne, ove kolorne profile možete da izaberete na samom aparatu kada fotkate u JPEG formatu, s obzirom da mi fotkamo u RAW-u, možemo naknadno da ih izaberemo. Kamera standard, na primer. On sam po sebi već promeni fotografiju, vivid. Vidite kako se menja, a nisam nikakav edit uradio. Ovo bukvalno možete u aparatu da podesite da vam tako izlaze izvorne fotografije, ali onda fotkate u JPEG-u. I ovde su boje koje možemo dodatno, znači zaberemo kamera standard i onda malo uštelujemo plavu, zelenu, crvenu i ovde balans između ljubičaste i zelene da bi dobili idealne boje na našoj fotografiji. I evo vam jedan hint, s obzirom da je to jako popularno na Instagramu, pogotovo na onim letnjim, travel letnjim, nasmejanim fotografijama, poznati Teal & Orange, da dobijete taj efekat, ovaj slider na hue levo, ovaj slider na kod crvene desno i evo ga, Teal & Orange. Znači, ljudi prave opštu dramu oko toga kao da je to ne znam koji edit, zapravo povučeš ova dva slajdera levo i desno i gotovo. Ali s obzirom da mi fotkamo automobile, gde je ovaj auto sa slike treba da bude crven i da ostane crven, on sad deluje narandžasto, to je odvratno, nebo je tirkizno, nebo još i može da prođe, ali boja auta nikako. Tako da ćemo zatvorimo i sad ćemo da editujemo ovu fotografiju brzinski, čisto da vam pokažem kako bi je ja malo, da kažem, pospešio. Mada je ona i ovako sama po sebi izvorno iz aparata poprilično dobra. Ne treba se zanositi u editu, slika treba da izgleda realno, ne treba da bude previše obrađena. Previše obrađena fotografija nije prijatna za oko, jednostavno ja volim, lično što više fotkam, što duže fotkam i što se duže bavim ovim poslom, ja se trudim da mi fotografija ne odstupa previše od izvorne. Znači dobra fotografija, dobra osnova, nema potrebe da se dodatno obrađuje. I evo, ovo je moj edit ove fotografije, pre... posla. Pre, posla. Znači, to je cijela nauka koja stoji iza obrade fotografije. Ne treba dodatno komplikovati, naravno, može da se uđe još u sitnije detalje, ima tu još 1000 caka, ali ne mogu baš sve tajne da vam odam, je li tako, Pero? Tako je. I imam još jednu fotografiju koju sam spremio, to je ova akciona, s obzirom da imamo automobil i avion u jednoj fotografiji. Nju ćemo sad brzinski da editujemo. I to je bilo to. Nema tu više šta. To je sve kako ova fotka, na primjer, treba da izgleda. Naravno, može to mnogo bolje da se obradi, ali s obzirom da vam danas pokazujemo kako se upravlja programom, a ne kako ja lično editujem, jer nije ni fora da vam odam baš sve tajne, ovako to izgleda. Pre, posle. Pre, posle. I eto, to je cijela nauka koja stoji iza obrađivanja fotografija. Nije neka kvantna fizika, iako mnogi smatraju da se fotografi danas oslanjaju na editovanje mnogo više nego na samu fotografiju. Ali, po meni, bez dobre osnove, bez dobre fotografije, džaba edit, džaba sve. Za kraj ovog videa želim sve vas da pozovem da nam pošaljite vaše najbolje fotografije. Nemojte preterivati, pošaljite jednu ili dve. Per i ja ćemo da sednemo, napravit ćemo klip o tome, gde ćemo listati vaše fotografije i reći vam neke naše komentare i smernice kako bi mogli da unapredite vaš rad. Time možete da naučite nešto iz svega toga, a možda i mi naučimo nešto od vas, tako da očekujem da nam mail izgori, znači ubite, šaljite. Evo ovde stavi mail Pero, šaljite te fotke da vidimo šta znate i da svi zajedno postanemo bolji u svemu ovome. Pozdrav!